Veče svima. Kada rade u suprotnim smenama, susreću se samo u prolazu, na promeni smene. Ujutro jedva da se viđaju. On izlazi pre nego što ona stiže na posao. Obično se sretnu uveče, na promeni smene. Uvek je učtiv, osmehne se kada kaže "Ćao, Lea." Ponekad se sretnu na stepeništu garderobe. Preskače po dve stepenice, sa rancem prebačenim preko ramena i uvek je prijatno iznenađen kada ugleda Leu da mu ide u susret. Skloni se udesno da je propusti dok se ona istovremeno pomeri ulevo. Onda i on korakne ulevo, samo da bi joj ponovo stao na put, pa se oboje smeju. Besmislenost toga i smeh ostaju na njenom licu sve dok ne dođe na autobusku stanicu. Kada rade zajedno, sve više vremena provode zajedno u priči, u ćošku koji nije pokriven kamerom. Đorđe pokušava da joj se približi i osvoji njeno poverenje. To ne ide lako. Što zbog njene zatvorenosti, što zbog distance koju je postavila prema svima. Đorđe je voleo kada mu Lea priča o sebi, fakultetu, svojim prijateljima, porodici, svim tim imenima bez lica. U svojoj glavi slikovito je iscrtavao lica i time slagao pazle njenog malog, nedodirljivog, ušuškanog carstva. Pažljivo je slušao, sastavljajući u svojoj glavi njen život. Bilo je osetljivih pitanja između njih na koje Lea nije mogla da mu odgovori. Tada se povlači u sebe i gotovo istoga trenutka menja temu. Ubeđena je da on zna za njenu poslednju vezu. Kada god bi je ugledao, zračuje nekom ludačkom radošću, pa je počela sebe da doživljava kao hodajući izvor sreće. Nije da nije oduvek delovala sigurna u sebe, ali njegova fascinacija njome učinila je da Lea prvi put u životu oseti istinsku prisutnost samopouzdanja. Vremenom su ostvarili bliskost, bez bilo kakve žičke razmene intime, i bilo je dovoljno samo da se pogledaju da ovo drugo zna što treba da uradi u datom trenutku. Nije krila iznenađenost stepenom inteligencije koja se krila iza njegove odvažnosti i prividne prepotentnosti. Čak ni Leila, koja je bila bezazlena u svojim provokacijama po kojima je prepoznatljiva. Uvek ga je imala iza leđa, kao podršku i oslonac, a on je uživao u toj viteškoj dužnosti. Nije mu bilo teško da prelazi sa njom u 4 ujutro gradivom na zadatu temu za kolokvijum na koji bi išla ujutro posle noćne smene. Ni da čeka da joj se javi kada završi, da zajedno sumiraju utiske. Neizmjerno zahvalna zbog takve podrške i često je znala da ga pita gde je bio pre 5 godina kada je u jednom trenutku bila napustila fakultet. Bila je dirnuta načinom na koji je gleda, ali opet dovoljno suzdržana jer je on za nju bio tempirana bomba. Tako je se činilo tada, slušajući o njegovim vezama, o tome koliko mu većina nije ništa značila. A u poslednjoj je i sama negde indirektno učestvovala, jer je tu devojku ostavio zbog nje. Tek tako, ne okrenuši se, bez reči utehe, izvinjenja, ne mareći što se ona iskreno zaljubila i beznadežno očekuje da se ipak javi. On je još pre njihovog zvaničnog kraja bio usresređen na Leu, jer je napokon dobio svojih 5 minuta kod nje. Htela ne htela, Ela je često sebe zamišljala u koži te devojke. Pitanje je da li je mogla da se oporavi. Da li bi preživala toliki nalet gorčine i nemoći? Najstrašnija misao koja joj je razdrmala razum bio je jasan osjećaj što bi on zaista bio u stanju da ode
Tek tako. Njegova naklona za nju bila je prevelika opasnost, prevelik ulog, mala šansa za dobit. Zato ga je držala na distanci, na dovoljno dobrom ostojanju. Poštovana publiko, dame i gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli na predstavljanje prve objavljene knjige Ranke Tanasić, pisa iz Beograda, pod nazivom Gde da odem, da te ne volim. Ja želim srdačnu dobrodošlicu Ranki Tanasić u grad Kruševac. Dobrodošli, Ranka. Hvala, bolje vas našla. Evo, pored autora Ranke Tanasić i naravno mene, deo promocije u Kruševcu su i Margareta Jaćimović, vaspitač, koja nas je svojim interpretacijom, zapravo čitanjem odlomaka iz knjige pred nama, uvela u večerašnje druženje, i Nenad Milošević, gitara, učenik druge godine srednje muzičke škole Stevan Kristić Kruševac, klasa Olivere Anđelić. E sada, pred nama je knjiga, zapravo roman, koji je objavila izdavačka kuća Beoknjiga iz Beograda prošle godine u biblioteci Bestseller. Za izdavača Radovan Ilić i Violeta Ilić, urednik knjige Stevan Krstec Starčinski, recezent dr. Miodrag D. Ignjatović, dizajn korica Slavomir Barlov. A iz biografije pisca ja čitam sledeće. Rođena je 1979. godine u Kikindi, odrasla u ruskom selu, diplomirala prava i radi kao sekretar u osnovnoj školi Milena Pavlović-Barili u Beogradu, gde i živi. Pisanjem se bavi od svoje 10. godine. E sada, preko što se uopšte vratimo u ovoj knjizi, imam jedno pitanje za Ranku. Pred nama je prva knjiga i to roman. Nekako svi smo mi pisali u mladosti, vi pišete od 10. godine i nekako bi trebalo prva ljubav i prva knjiga da bude poezija, mada ne mora ništa da znači. Malo ste se po meni drznuli da to ipak bude ovakva jedna forma. Nije ni kratka priča, nije novela, nije ni aforizam ili ti metafora, kako kaže moj drug Ivko, nego roman. Zašto baš roman, Ranka? Pa je ovako, i kao što ste rekli, pišemo 10. godine i ja sam počela sa poezijom kao i svi. I postoji sveska sa jedno 30-ak sigurno pesama, ali koje stoje kod mene na polici, koje ja krivim od same sebe. Kao što postoji dva romana neobjavljena. Ovo je moj treći roman, u stvari prvi objavljeni. E, to je ta priča da ja pišem od 10. godine, ali ja to tek sam se sada osmela da objavim, znači prvi roman. Verovatno zbog toga što dubinu priče ima ovaj roman i to me negde podstaklo da priču izguram do kraja. A inače bih verovatno ostala u senci, kao i mnogo mojih kolega, da kažemo, po peru, koji ili nemaju hrabrosti, ili ja verovatno nisam imala hrabrosti do sada da objavim nešto. Dobro, nije. Postoje primjeri da ljudi prosto kad završe neki svoj radni vek, sednu i krenu da pišu, i prosto postaju naš pisci u nekim poznim godinama, ali ajde da se mi vratimo romanu i zamolim bih Margaretu da čujemo još jedan odlomak, naravno Nikolu da isprati to, a kasnije će Nikola ocirati nešto i o svojoj želji. Može nam kaže kasnije šta je, pošto ja to nisam zapisala. Izvolite. Na dan Lajinog dolaska kući radila je dnevnu smenu sa Đorđem. Taj dan bio je posebno inspirisan da je se udvara. Proveli su čitav dan zajedno. Ni na trenutak se nije odvajao od nje. Oči su mu sijale. Imao je veseo osmeh na licu. Devojka mu je tih dana bila u Parizu i pošto ga je tog dana zvala na svakih sat vremena, Lea je imala dobar argument da ga spusti na zemlju svaki put kada bi se zaneo malo više. Danas je posebno privlačna. Glas mu je zavodljiv i sladak. Mislim da ti zvoni telefon, a ne, Lady se ne da zbuniti. Ali zaista jeste zazvonio. Da, javio se pred njom. Može majica, koje boje, samo da ne bude roze. Neko vreme ga je gledala, držeći dlanovima bradu, pažljivo slušajući njihov telefonski razgovor. To mu je i bila namera. Odlučio je da promeni taktiku. Praveći se kao da mu je sve jedno što obavlja ovaj telefonski razgovor pred njom. S
Sve vreme dok priča telefonom gleda u Leo. Ona mu se osmehuje prijateljskim osmehom, stavljajući mu do znanja da je sve ovo ne dotiče. Mora da čestita samoj sebi kada ostane sama sa sobom. Izvarentna je glumica. Misli su je se rojale jedna za drugom. Da li je ova priča nagovešta još jedne lažne sreće u njenom životu? Umorna je od toga već. O da, on spada u one muškarce što srce lako rane, dođu i odu. A srce opustoše, ostane hladno i prazno. Sedi bez reči, pomalo zaprepašćena. Kada je završio telefonski razgovor, obratio je se gledajući netremice u njene oči. S tobom je nešto drugo. Đorđeve tamne oči sijaju, dok je životna vatra iz njegovih oči uperena u nju. O čemu ti pričaš? Lejno lice se iskrivi od zaprepašćenja. Mi nismo imali ništa da... U moj život si ušla nepozvana, ali si napravila tektonsko pomeranje. Da te nisam upoznao, ne bih ni znao da ponovo mogu da budem srećan. S tobom je to tako lako. Činiš me ispunjenim i zadovoljnim. Sa njom to nisam osetio. Pokušao sam da se ugnezim u njenom zagrljaju, ali ne ide. Da, u njenom glasu oseti se iritiranost. Ona se vraća sutra i sutra se završava naša priča. Videvši da je ozbiljna, Đorđe maše, kaže prstom prema Leji. Leja iznenađeno diže pogled, sponzorušu jedno, reče ona tvrdoglavo, osjećajući da gubi ovu raspravu. Ne mogu da je odbijem, odgovori on. Oborivši glavu, imali smo dogovor pred njen polazak na put. Pitala me šta bi voleo da mi donese iz Pariza. Razumem, prošapute samo za sebe. Nesvesno se osmehujući. Njeno raspoloženje postade tiho. Njegova zavera je uspešna, njoj nije sve jedno, ni malo. Pun je energije zbog sigurne nade da je napokon privukao njenu pažnju. Udario je sve što je bilo u njegovoj moći da Leji ostavi do znanja kakva su njegova osjećanja. Sada je uvideo da postoji druga strana njene ličnosti, nova osoba koju je on stvorio. Nema više gorčine u njenom srcu. Hvala. Nikola, izvoli, šta slušamo? Instrumental pesme Tati, Tati, Dora. Izvoli. I Nikolu još, a evo Ranka, vaš recezent koga sam malo pre pomenula, to je doktor Miodrag D. Ignjatović, naslovio je svoju recenziju pod nazivom, znači, ljubavna dramaturgija svakodnevlja. I naravno, ovo što smo čuli, ova dva odlomka, koji njegov naziv na neki način sugerišu temu o kojoj vi pišete ovde, i znači, ljubav, savremeni trenutak, ono što nam se dešava, taj neki ispovedni ton, ali mene interesuje imali tu autobiografskog ili svi mi živimo priče vaših junaka? Da, jeste, gospodin Gatović je to baš kako je oslovio, to tako i jeste. Evo da kažem da je ovo savremena priča 21. veka, mladih ljudi današnjice, u kojem živim i ja, u ostalom 20. veku. Naravno da ima autobiografije, to nije tajna, da je to... Ovo je prvenstveno istinita životna priča koja se desila glavnih junaka, Le i Đorđa. A kasnije, da bih dobila formu romana, ja sam ubacila još tri junakinje, odnosno tri života mladih devojaka u kojoj se svaka devojka nađe bar jednom danas
u današnjem vremenu i društvu. Pa evo, to jedno se naslovno na moje drugo pitanje. Ko su znači junaci vašeg romana? Prosto ajmo par rečenica da ne otkrivamo sve, jer tu su knjige, pa naša publika može i da sebi priušti jednu knjigu nakon promocije. Evo, ako, znači, kao što sam rekla, glavni junaci su Lea i Đorđe. Lea je devojka koja u isto vreme studira i radi u kazinu. Opet se vraćam na priču generacija mojih i generalno mladih ljudi 20. koji su odrastali i stasavali 90. godine, 2000. godina. I za vreme studiranja, nakon studiranja, mnogi od nas se bore i još dugo radimo, što ja kažem, sve i svašta da bismo u nekom trenutku dobili napokon posao u struci. U ovom slučaju to je bio kazino. Tako da se i cela priča negde dešava u kazinu, ja sam se fokusirala i pokušala sam prosto da opišem kako izgleda taj rad. U tako vrsti posla. Đorđe, znači kolega njen koji radi zajedno. Zatim imamo junakinju, imamo tri junakinje još, to su Lejla, Jelena i Tamara. Lejla je devojka koja je u 20. ranim 20. godinama, koja je Lejina koleginica. I roman konkretno prati njenu priču što se tiče isto njenog negde ljubavnog života. Ona je u vezi sa preko 10 godina starijim muškarcem od sebe, koji je u, da kažemo, nekim kriminalnim radnjama. I ceo roman, znači koga bude pročito, znači šta će biti sa Lejlom na kraju i sa tom njenom pričom, koja, nažalost, ja ovo kažem, nažalost, opet su isto svakidašnje, dosta su česte u današnje vreme. Zatim imamo Jelenu, to je devojka koja je na pragu 30. Ja sam, ako opet kažem, meni su prosto te priče interesante, jer su u mom okruženju i zato sam se služila takvim primjerima. Devojka koja je 30. koja pošto poto želi da se uda. I danas imamo ove etikete ovih udavača i ona ne preza od toga. Prosto ima način i što bi rekli model kako će to da uradi i opet ko počita roman znaće kako ona ostvarila i da li je ostvarila, nije ostvarila svoj cilj. I četvrta junakinja je Tamara koja živi jedan miran, povučen život, naravno imamo, hvala Bogu, i takvih žena koja su delima svoju porodicu, živi jedan, kažemo, miran, povučen život i prati drugarice, jeste i živi taj život sa njim. Ali, kažem, glavna priča je bazirana na Lejinu Đorđu. Priča svakidašnje kao svih nas, svako od nas doživljava ljubav i hvala Bogu bude, uglavnom bude s lepim krajem. U ovom slučaju, baš kad se desi kao što Margarita čitava, to su sve neki trenuci njihovog poznavanja, udvaranja, da kažemo, ali roman ima neočekivan kraj, Đorđe život se tragično završava i zato ostavlja Leo sa pitanjem gde da odem da te ne volim. Zato se mi dala naslov romana. Dobro, pričat ćemo i o tome malo kasnije. Baš upravo rekli smo da je osnovna znači nit ljubav, ali vi uopšte, to i recezent potvrđuje, ja se malo koristim njime, parafraziram, znači nema tih sentimentalnih, plačljivih, znači scena, jer je zapravo, on ističe da ste vi hroničar, tumač, zapravo dijagnostičar sadašnjeg vremena, ispod tih ljubavi različitih, znači da, i različitih nivoa ljubavi, jer smo sad videli, zapravo sve su to ljubave koje mi susrećemo i ovih dana i na kraju prošlog veka i u ovom novom veku, ipak je mnogo dublja priča, znači nego samo ta neka ljubavna priča. Prosto dajte diagnostiku svog vremena. Ovako, znači, svako njih traži neki svoje mesto po sluncu, ili tako? Ja ću vam reći, ja sam gospodina Gnjatovića sasvim slučajno upoznala kad sam tražila sa recenzenta za roman. I to je zaista jedan, što opet, ja kažem, nisam ga poznavala, jedan jako poznat, priznat čovek u svom svetu. I on je meni rekao, kad je dogovor je bio da će se meni javiti za nedelju, dve dana. Znači, on se meni javio za tri dana. Ali zaista je rekao mi je, rekao da ima mnogo posla i sve, ali da ga je, kad ga je pročitao u jednom dahu, i on kaže, pošto on gospodinu, da kažemo sad već u 70. godinama, kaže da on je često sedeo na klupi, u prevozi, posmatra mlade ljude i pitao se kako oni žive. I on je meni rekao da sam ja njemu kroz taj roman dala odgovor, baš onako slikovito, i zaista dao je lepe kritike za roman, što je meni bilo mnogo bitno, opet kažem, početnik sam, ja sam sada samo autor. Tako da čak mi je rekao, ja sam rekla i njemu, ja sam ovo napisala, ima tu dubinu težinu jer je posvećen upravo mladiću koji se normalno zove Đorđe, zato što je istinita životna priča i ja bih stala na tome. Međutim, on je meni rekao nakon toga kao da je znao, kad sam odnala, to je bilo, kažem hrpa papira, ja čak nisam napisala na moj ime i prezime, ništa nisam napisala na tim papirima. On je rekao, zašto napišete bar vaše ime i prezime? Sam rekao, ovo je trenutak koji je zašao iz mene i to je to. On je rekao, ne, vi treba da pišete i da se bavim stilom pisanja upravo kako sam ovde uspela, nadam se, da dočaram.
To je ovaj odgovor i na sledeću konstataciju, zapravo da na početku knjige stoji da svaka sličnost sa stvarnim ljudima i događajima je namerna. Yes. Zapravo vi ste i odgovorili malo pre na celu tu priču. I ja bih završila ovaj blok našeg razgovora. Ja verujem da publika nema ništa protiv što mi ovako razgovaramo, jer vi vidite, nemamo ni klasičnog recenzenta, ni kritičara, prosto je bilo ovo neka moja impresija, a imate priliku i da čujete odlomke, a prosto neka bude ovo neko moje viđenje knjige Rankine, pa iz toga zaključite. Nadam se da ćemo dovoljno biti zanimljive, da ćemo zagolicati vas da pročitate njenu knjigu. Ta priča podela žensko pero, da li vi verujete u tu podelu ili prosto vam to nešto smeta, da vam znači ili ne znači? Mislim, ne znam, šta mislite, ali ste uopšte razmišljali, stoji u ovom vašem delu, kad zapravo vašem nekom CV-u, kad ste mi poslali predlog, kaže pripada ženskom peru, pripada ovaj ljubavni roman, ispovednje, da li se slažete sa tom podelom na ženskom, muškom perom, mada vaš recenzent kaže da vi govorite iz ugla muškarca, pojedine delove pišete iz ugla muškarca. Da. Pa, ja se iskreno ne slažem sa tim, moram biti iskrena, ali negde kritika i mediji prosto su ga tako okarakterisali i ja se nisam mnogo budnila s tim. A da mene neko pita lično, ja ne smatram da je tako, ja čak i kažem ljudima, kad vas pitaju pa kakav je žanr, ja kažem beletristika, jedna nakon lakše kažete ljubavni roman. Ali kad ljudi pročitaju, mislim da najme doživljavaju kao neki ljubavni roman. To je, mislim, sad, možda je malo i nezahvalno da ja pričam o romanu, ali zaista ima onako jednu težinu, to je u stvari ispričana jedna životna priča ispričana. Tako da, ja ne volim to podijeliti na žensko, što je žensko muško pero, ali kažem, eto, tako su ga slovili, ja sam to tako prihvatila. Sad vidjet ćemo kako će biti u budućnosti, da li ćemo dalje ići u tom pravcu, ili ćemo da menjamo nešto. Ništa, ajdemo sad da čujemo Željan Alomak, pa će Nikola posao svirati još nešto za sve nas. Izvalite makarat. Više prošla ponoć. Obgrlivši svoje noge, glave pribijene na kolena, Lea leži nepomična pored prozora. Zagledana u nebo, obasjana mesečinom. Slomljena, iznemoglavši i progonjena najluđim mislima. Ta beznadežna, prečudna tuga zarobila je između sećanja i stvarnosti. Na trenutak oseti znak njegovog prisustva. Nije se uplašila kada je uletao iz stana. Leptir. Mali sivi krhkog tela i nesputanih krila. Podigla je pogled ka njemu kao da ga je očekivala. Gleda u njega širom otvorenih očiju sa osmehom na ustama. Osmehom čežnje i beskrajne iluzije. Ubeđena je da je to anđeo. Oseti nešto beskrajno nežno hodajući za mekim zvukom leptirovih krila i spokojno zatvori oči. Duboko je zaspao u njenim mislima, anđeo, njen anđeo čuvar. Leptir jaje odlaže na biljnu hranilicu, a kada se gusenica razvije i padne na tlo mravije, odnosno u mravinjak, gde živi idućih 10 meseci. U mravinjaku ona postaje mesojed, hrani se mravljim jajima. Iako im uništavaju deo podmlatka, mravi unose gusenice zbog svoje potrebe za slatke. Na kraju razvojne faze iz mravinjaka izlazi leptir. Leptiri su red sa najvećim brojem vrsta u razredu kukaca, koji gotovo svi žive na kopnu i hrane se cvetovima biljaka. Leptir je izuzetno brz, krh i nežan. Leptir je simbol lepote, prolaznosti, ponovnog rađanja i duše. Obično žive oko 2 meseca. Posmatrala ga je iz noći u noć, verujući da ga neće zateći svaki sledeći put kada bi se vratila u stan. Verujući da će raširiti svoja nespotana krila i odleteti svojim tragom u beskroju. Nikada nije odleteo. Ceo svoj životni vek probao je sa njom u stanu. Leteo je kao po komandi anđela. Dozvolio je da ponovo budna sanja na njegovim grudima. Leptir je sa Leom živeo u stanu 36 dana. Tog dana, kada je primetila njegovo odsustvo, osetila je da je odleteo u neke predele gde neće moći da ga stigne. Čak ni trag da mu prati. Pronašla ga je u partizanovoj šolji,
koja na prozoru stoji kao ukras. Uginuo je. Na njegovoj strani postelju. U svojoj snazi i lepoti, anđeovskim krilima, vinuo se u nebeske visine. Sve u životu ima svoju prolaznost. Lepter je bio najbolji dokaz toga. Njegovim dolaskom osetila je ponovo rađanje, prisustvo stalne ljubavi, zaštite i mira. Smrt čoveka nije kraj njegovog postojanja, već oslobađanja duše. Bar na trenutak zagrlila je njegovu dušu. Njegov život je zaista bio kao šarena razdrgana dečija igra Leptira. Vesela, nestašna i neukrotiva. Leteo je brzo, živeo je isto tako. Davao je sebe uvek do kraja. Svaki čovek ima svog anđela da ga štiti, čuva i pruži mu svoju pomoć koju je gospodu po volji. Gospod ih je stvorio da budu vesnici i izvršioci njegovih nauma. Nevidljivi su i bestelesni. Imaju osjećanja, ali ne i svoje same suštine, nego od duha svetoga. Besmrti i nepromenljivo mladi, kao u čaši postojanja, ima ih neizbrojivo mnogo. Hrane se svetlošću i blizinom Božjom. Kada čovjek čini dobro, njegov anđeo se veseli, miluje ga svojim krilima po obrazu. Oko jednog ljudskog bića uposleni su mnogi anđeli. To je odraz veličine Božje ljubavi prema ljudima. Čovjek nikada i nigde nije sam. U svako ljudsko biće uvek je anđel čuvar. Lea ima dva anđela čuvara, Đorđa i Dalibora. Hvala, Mirela Kraćilović.